Kaže se da pola Srbije slavi Svetog Nikolu, a druga polovina ide u goste. Za slavu se pripremaju i Mitročani koji žurno nabavljaju namirnice, pazari se sve, a posebno riba jer slava je posna. A kako i sami kažu, uvek mora da se nađe sredstava da slavska trpeza bude kako dolikuje. Na Velikom Toku da slavimo posnu slavu Svetog Nikolu, kupujemo ribu i tako. Kako je deluje? Ste već spremni, još 2-3 dana? Sve je tu, samo da se pripremi, što kažemo, sve je kupljeno, sve je spremno. Ribu, oslić, pasulj, pravit ćemo ovu krompir salatu, sarmicu, što kažemo, ali sve posnude. Čerka i ja spremamo i posnove ovaj kraj, tako da riba, prebranac i sva jela koja su posne, kolači, posne, sve redno. Primetili smo da je Mitrovačka pijaca u ovom prazničnom periodu dobro snabdevena svežim voćem i povrćem. Kupaca ima, ali prodavci najveću navalu očekuju tokom vikenda 2 dana pred slavu. Ima svega, samo narod malo je, još nije ono baš, obično se tu pred slavu, to će biti nedelja groznica, ovako, ovo sad polako, laganica, meri se, gleda se. Gde je povoljnije, gde je jeftinije. Pa trebalo. Bar se nadam da će biti malo za vikend i sad pred praznike Novu godinu Božić da će to nešto krenuti malo bolje. Posebno radni vikend očekuje prodavce ribe. Kako i sami kažu, zaprimljena je narudžbina preko 700 kg ribe, a radit će se danonoćno kako bi se dovoljne količine isporučile kupcima na dan Svetog Nikole. Pa za sad imamo preko 100 narudžbina, to je sigurno, znači imamo oko 700-800 kila ribe da se ispeče i to nam je neki limit. Tu smo stali, već znate kako dođe svako, ja kažem ljudima unapred, molim vas što ranije, oni dođu, hoćemo i svi dođu dan, dva pred, a to je već puno i prebukirano, zato kažem što ranije da se poruči da bi moglo da se postigne, to jer šta nam znači da uzmemo 2-3 tone primiti ako ne može da se postigne toga jer je već, stvarno je već prebukirano. Tezge su pune, a i u ribarnicama ima još sveže ribe, možemo potvrditi. A prodavci poručuju da se na vreme snabdete željenim namirnicama, jer tokom vikenda se očekuju gužve.